Ludnica. Branislav Radonić, Brendon i Nikola Rozović u utorak veče imali su žestoku svađu tokom koje je Rozović podigao krevet na kom je ležao Brendon. Tada je Rozović je iznerviralo to što je Radonić u donjem vešu pozirao pored njegovog kreveta gde je spavao. Burno je bilo i tokom ovog popodneva između njih dvojice. Nova svađa dogodila se u dvorištu dok je Brendon sedeo sa Markom Miljkovićem, a Nikola je poručao se Brendonom da ga već neko vreme ignoriše. Možeš li da se pomeriš od mene? Smeta mi, pomeri se od mene. On se meni 20 puta dnevno javi, čao Nikola, namjerno mi se javlja. Ja te kuliram i ignorišem, ma jedi bre g, govorio je Nikola. Pa nisam pored tebe, ti si moja kopija, stalno mi nešto pretiš i postavljaš ultimatume. Praviš scene. On je kapira da me on provocira svojim ponašanjem, arogantnim i bezobraznim. Ja ne mogu da verujem, pritom ja ga štedim. Ja ne mogu da verujem šta se meni dešava. Sad se naljuti jer sam rekao da sam njegova kopija, on meni preti, pričao je Brendon.